Smo sad kod kuće. Dobro. Ovo smo taman i prekrili. Sada. Pa znaš, ipak je nekako dobro što nismo kod kuće. Ipak magija i sve to postoji. Zato što ipak mi bismo do sada igrali igrice po ovako lepom vremenu. Ovako lepo preživljavamo. Jer tako, mi smo od uvek želeli da pobenemo od kuće, da preživljavamo. Pa eto, ostvarila... Najviše voleo da budemo u onoj emisiji na Animal Planet. Ja, pa da, verovatno i budemo. Znate šta, deca preživljavaju. Dobro, ipak nam se ostvarila želja. Mi smo želeli da preživljavamo i evo sad preživljavamo. Sjećaš da smo od uvek želeli da pobenemo od kuće. Pa dobro, i nekako je bolje. Da. Pa sad nam se ostvarila želja, a i to je bolje. Znate, mi smo sada igrali igrice po ovako lepom vremenu. Ovako smo sve vreme u prirodi. Snimili jedan klip i odmah bi istrčali napolje. Ne, ba tada smo sad u kući, mi bi su po 3 sata igrali igrice. Ili više. Ali sad je bolje što smo nekako u prirodi. Bete, nema igrice da nas zrače po ovako lepom vremenu. Sad smo sve vreme u prirodi. Ma već i pomračenje može da nas pozrači. Da, pa ne može. Dobro. Onako, nekako, u stvari, pa jeste, dobro je. Ali treba se igrice igrati svak... Dobro, ne kažem sad da su igrice loše, nego, brate, trebaš ih igrati 2 sata, a ne sad 5 sati. Pa da smo sad od kuće... Šta? Kojih ja ne volim. Šta? Orahe. Da, ali sad mi nađe neko drvo oraha, nije im i ni vreme. Ne znam koje voće ima, možda jabuke. Znam jedno drvo jabuka. Znam i ja. Ići ću ja, nemoj ti. Ajde, kasi, dobro, ajde. Ćao. Ja sad sam ostao sam. Ne znam šta da. Aj, malo ću odremati. Bar da se malo odmorim. Vidi flaša vode. Super, može ima vode. Ne znam da li osim za svog. Ne znam da li bi on ostao kod mene. Lepa vodica, ali ima malo. Baš je tata. Tirop, tip. Ne znam šta da radim. Sad da imam moje tegove da vežbam. Baš se pitan gde li mi je brat. Da li mu možda treba pomoć? Ću sam mlađeg brata ti ide. To ima na trave. Trava. Sad gde bih mogu da legnem? Znam, za brata ću napraviti krevet. Sada, šta će mi krevet? Da, ovo je užasan krevet. Barem je dobro za sedanje. Dobro, ja se barem trudim. Nice. Kora. Moj brat uskoro, ja mislim, stiže. Dobro.